ko Džanane, radiš na svoju ruku i to uglavnom lokalno, ni matematika ti ne valja, privlačiš pažnju. Način na koji si danas priveden, pa bolan policija kad dođe da te hapsi, dočekaš i ko gospodin, ponudiš sokom i kafom, pitaš jesu se umorili, a ne ti jurcaš po gradu 300 na sat, šta treba nekoj da zagine, jel? Pa sve si u pravu, tata, zašta je? Dozvoli da završim, Džanane. Ja kad sam došao u ovaj zatvor, plata čuvaru je bila 1200 maraka. Mene je bilo stid. Ja sam odmah uveo da im se poveća plata za 100%. Pola nekim bude od države, a pola od tate. Ma normalno, tata u našoj familiji se vazda neke stvari zna... Dozvoli ćeš mi da završim. U Bosnu dolazi jedan važan čovjek s kojim trebamo uspostaviti kontakt i dogovoriti posao. Španca će dočekat ovi političarčići, a ja ću mu na kraju dat ponudu koju ne može odbiti. Ma ja, tata, ma ja to ja govorim, treba samo pametno odigrat... Džanane, opet si me prekinuo. Treba će malo ovih tvojih momaka što su vrele glave bez puno pitanja, kako bi Muri napravili posla da ja mogu sa čovjekom na miru popričat o biznisu. Za početak ćeš poslati jednog od ovih svojih da prenesu poruku. Ma nikakav problem, tata, završi. Prekidaš me. Mogu li završit misao?